I dobar dan ljudi, ja sam Vekiša, a vi gledate prvu epizodu na ovom kanalu. Da, ovo je prva epizoda na mom kanalu, znači ja sam imao jedan kanal pre ovoga, ali sam ga izbrisao zato što podrška je bila nikakva. Tu sam snimao sa mojim bratom, ali nećemo sad o tome. Znači, za ovu epizodu sam vam spremio Clash Royale. Na mom kanalu ćete moći vidjeti od gameplayeva do vlogova, do skečeva i svega živog, challenge naravno. Znači, prvo će biti malo igrice za telefon, zato što komp mi je u lošem stanju, a za nekih mjesec dana dobijem novi, tako da očekujte. Na telefonu će uglavnom biti Clash Royale i nekih drugih igrica ako mi vi predložite, a bit će i vlogova će biti, naravno, to sam rekao već, i na kompjuteru će biti, znam da će biti Passepartout i Minecraft, znači čekajte to. Ako mi predložite neku igricu, ja ću naravno snimati. Znači, prvo ću gledati kakav mi je komp, što može da podrži, pa ću onda to da instaliram i snimat ću, ako mi se svidi. A mi prelazimo na epizodu. Znači, za današnju epizodu sam vam spremio, znači, menjat ćemo ime u Clash Royale, znači nećemo da se zovemo I Will Strafe, nego ćemo da se zovemo, vidjet ćete kako. Znači, u stvari zvaćemo se Vekiša kao ime našeg kanala. Imamo prvo da otvorimo jedan crown chest, a onda ćemo da odigramo jedan 2v2 battle, nadam se pobedi, i onda otvaramo i giant chest. Tako da možemo prvo da se bacimo na crown chest. Znači, u njemu dobijemo 344 golda, 2 gema, jednog hog ridera, koristim ga, 15 barbarijana, 3 bomb towera i 27 bombera. Ok, solidan chest, meni je samo bitan gold sada zato što, evo mi ga deck, a ovo je deck za 2v2. Bombera koristim, znači upgradeovat ćemo ga. Izvinite, imam malu tremu, pa zato ovako pričam. Idemo quick match, znači nadam se pobedi i onda otvaramo i to će biti to. Znači sasvim solidna epizoda za prvu epizodu na kanalu. Znači, evo, učitava se, malo ne spor internet, nema veze. Arena 7. Znači, ovo mi je inače ljudi najslabiji account, samo da se zna. Brate, šta ne mogu, da je moguće ovo. Kako možeš da se odbraniš od ovoga, ljudi? Ne možeš se odbraniti od ovoga. Nema logike. Nekako smo se odbranili, ljudi, ne znam ja kako. I nije tako zvuk malo loši, pa mikrofon mi nije baš nešto na telefonu. Bacamo mirrorovo na peku. Ovdje će da nam uzmu kulu, nema veze, znači bacamo... Imaš strele, liče, nemaš strele. Vrate moji, ovo smo pukli, ljudi. Znači ja ću ovdje da pauziram, zato što vidim da smo pukli, pa ću, možda i nismo, ajde. Igrat će još malo, pa ako vidim da smo, i on sad skarmi, evo ti ga. Izvinite ako ponekad psujem, ali izleti, svi me izleti da psuju nekad, ovo može čak i osvojimo, pobedimo plus. I da ćemo prvi battle odmah da pobedimo, izgledovat ćemo. I GG ljudi, znači GG. Ovo je bio good game, znači odvalili smo nas na početku, ali smo se mi comebackovali nazad. Znači, na brzaka smo osvojili taj giant chest i poslije imamo još da promenimo ime. Idemo. Znači, ja se samo nadam da dobijem wizard i da mi bude neki solidan chest poslije. Znači, idemo. 483 golda, 27 goblina, 44 tesle. Ajmo sad wizard ili hog. Inferno tower, može. Super magical chest, to ljudi, to bre, super magical chest, joj brate, to mi reci. Idemo da upgradeamo Inferno tower na level 3 i na level 4 i na level 5. Eto ga. I skoro smo 6. level. Ajmo da upgradeamo, nemamo para da upgradeamo da budemo 6. level. Ali nema veze, znači sad idemo da promenimo ime. Znači, idemo dole.
Ako nije, idemo u settings, change name. Idemo. Znači, ubacimo se. Vekiša. Znači, idemo Vekiša, continue, aktivno Vekiša. Vekiša. Idemo. Confirm. Evo ga confirm. Eto ga. I eto ga Vekiša. Znači ovo je sad zvanični account koji se zove Vekiša kao ime kanala. A da, kad smo već kod kanala i klipa, znači ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste ostavite like, share, subscribe. I da, to je bilo to za ovaj klip. A do narednog, pozdrav.